sjajnu stranu, a to je da, bez obzira na sve pritiske, vi ste gledali i one američke filmove, i Duboko grlo, i Bernsteina, i ne znam sve, ovde još uvijek ima jako dobrih novinara i hrabrih ljudi koji će se sasvim sigurno suprotstaviti tom pokušaju disciplinovanih medija. Hvala vam. Zahvaljujemo se gospođi Zorici Marković. Ja bih zamolila profesora Hadžitanovića da iznese nešto o lekarskim udruženjima i o korupciji pre nego pređemo. Dame i gospodo, dragi novinari, ja sam izgleda ovde najstariji i drago mi je da vidim meni draga lica novinare sa kojima sam 20 godina prospio tu praksu koja ove godine slavi 20 godina od osnivanja i postojanja. Sećate se da 89. godine u vreme komunizma, znači dekretom, odnosno zakonom vlade tadašnje Ante Markovića SFRJ posle 40 godina zabrane dozvoljen rad biodelekarske prakse sa posle 20 godina, kada sam maštao o srpskom zdravstvu, kao evropskom zdravstvu, svjetskom zdravstvu, moram da kažem, nisam i sanjao da ću na ovakvoj konferenciji za štampu da pričam sa vama o nečemu što mislim, što je bila davna prošlost, što su čak i moji roditelji meni pričali, čak i u to vreme koji smo doživljavali. Ja sam bio student Lige 68. Verovatno po prirodi slobodan intelektualac, pa sam se uvek borio za neke časne i građanske slobode u društvu tadašnjem i sadašnjem. Sećam se svog intervjua, radila je vaša koleginica Bojana Popović, list Borba, Soc Savez, nema više partija, ali se tad formio više partije i pozvali su tada nas kao neke mlade ljude koji su našto uradili u životu uspeli da damo neku viziju. Ja sam tada dao viziju srpskog zdravstva, te sam tada rekao da očekujem da se u demokratizaciji SFRJ sadašnje Srbije postignu svetski i evropski standardi, da se ispoštuju prava pacijenata, da se pacijent za svoje pare može lečiti na celoj teritoriji zemlje, da može da se leči, a tada je 15. privatna sektor, privatno i državno, i da će normalno da se ispoštuje slobodna konkurencija razvoja, kako finansijska, tako i intelektualna. Jer bez slobodne konkurencije u intelektualnom razvoju nema demokratskog društva. Kada smo se dogovarali oko ovog sastanka i ove teme, ja sam dobio ovu temu koju ću preskočiti danas. Uopšte nije aktuelna. Sledeći slajd. Zašto nije aktuelna? Aktuelne su upravo ove teme. I u aktuelnom trenutku treba govoriti aktuelno. A to su ljudska prava. Gde su prava pacijenata da se leči kod izabranog lekara? On se leči kod klinike. I njemu date listu dobu zdravlja i leči se, znači, tamo kod lekara koga nije izabrao. Sloboda javnog informisanja. Nisam mogao da verujem da će se pojaviti Berije koji će da kaže novinare kako da pišu, ajte biljte neka pošla ljudi da mi izađemo odavno. Znači, nedopustivo. Sloboda udruživanja, pa i to se uskrati. Sve doktore su prinudno uterali u takozvanu državu lekarsku slobodu Srbije zakonom, jer su privatni doktori koji su vlasnici ordinacija, koji su jednostavno pravni subjekti, morali da uđu u asocijaciju u koju nisu hteli. Znači, ako je višepartijski sistem uspostavljen 90. Moje pravo danas kao slobodno građanin da imam slobodnu asocijaciju da je biram, da mogu slobodno da se udružujem i da ne moram da uđem u asocijaciju koja jednostavno nije moja asocijacija, znači direktno kršenje ljudskih prava. A ta asocijacija je napravila, znači, postavljena je tako da su svi uterani u tu asocijaciju, postavljeni privatni upravnici koji imaju jedini za cilj da disciplinuju doktorsku profesiju, ko su usprotivili tim sankcije. I evo primer da protiv naše koleginice, profesor Jovanović, podnosi se krivična prijava koju mi nismo videli, ja sam član tog udruženja, odnosno skupštine, znači direktor komore, direktor, znači čisto pravna, je li tako, osveta i normalno za ostale poruke ako se vi budete nešto budućeno. Isto vreme je ta asocijacija, bez naše znanja, članova koji smo tu, nema statut,
februari usvojili ste bili na toj konferenciji za štampu. 4 godine mi smo podali prvo primetku ministarstva zdravlja, Ustavnom sudu. 4 godine mi nemamo odgovor Ustavnog suda, niti ministarstva zdravlja. Znači, bez statuta, da bi pre neki dan telefonskom sednicom brže bolje potvrđivali taj statut, usvajali ga i sve zakonske finansijske aktivnosti. Sve vam je jasno. To ide ne. Znači, čista, jedna je pravna tortura nad svima nama. I normalno, ko pita, to je. A da kojih pita, sad ću vam reći, ta asocijacija, ona je trenutno u eri ekonomske krize jedna od najbogatijih asocijacija. Opet na silu, bez da nas pita i to, procentualno dohodka kao u vreme partijske članarine, prvo su nam uzeli po 100 eura za učlanjenje, 28.000 doktora, to je 2.800.000 eura. 4 godine puta toliko godišnja članarina, znači 4 puta 3, 12 i 3, 15 miliona eura. Ljudi, pa toko košta gazela. Za koji program, zašto? A onda te pare normalno oročavaju, zaposlili su normalno silu birokratiju, putuju, i da bi sada, što bi bilo najveći, ovako da ne kažem, cirkus, prikazuju u završnom izveštaju da je Lekarska komora Srbije, znači podeljena ona na 4 regiona, gde su regionalne komore, ali da ova centralna iskazuje gubitak od 10 miliona dinara. Da bi to je. Isto tako Srpsko lekarsko društvo prošle godine, znači kad je bila primopredaja vlasti, iskazala 4,5 miliona dinara duga. Šta mi dalje da pričamo? Sljedeći slajd. Znači, kad govorimo o lekarskim asocijacijama i ovo sve što je rečeno, pa svi putevi vode prema ministru zdravlja. Znači, dalje, sljedeći slajd. Znači, ne bih govorio o lekarskim asocijacijama koje... Sljedeći slajd. Sljedeći. Znači, vi imate državno zdravstvo. Pa šta je državno zdravstvo? Imate glavnog menadžera, to je ministar zdravlja. Imate direktora, koji je on postavio. I normalno, izbor je jasan. Bilo u lekarskoj asocijaciji, bilo u nečemu drugom. Pa gde su tu doktori? Pa isto ko i novinari u normalnom državnom sektoru. Znači, specijalizacija, napredovanje, sve to zavisi od neposrednog rukovodioca. Znači, mladi ljudi čude, zato ih nema. Ima ih kao kad smo mi 68. ustajali, izlizi, i tako dalje. Ko hoće na kongres, ko hoće na pređenje, znači ako dođe na ovakav sastanak, da treba da zna, to više neće dobiti, da će biti gurnut u stranu. I zato kad me pitate vi, pa zašto ovi mladi ljudi iz državnog sektora, sve časnih izuzetaka, neće da daju izjavu? Kako? To bi bio kraj njihove karijere. Dalje? E sada, imate 20 godina private lekarske prakse. Pa jedino slobodno zdravstvo i vi, bare vidite kada nas zovete, mi se pojavimo i dajemo intervju. Pa mi smo slobodni ljudi, dalje? Pa vidite, znači, imali smo udruženje prijatelja lekara Srbije, to je bila privatna lekarska komora Srbije, koju smo ugasili od prošle države, da ne bi pitali koji su oni, udruženje prijatelja lekara i stomatologa. I mi smo u kontinuiranoj 20 godina fajtingu, upravo za evropske standarde. Mi ništa novo nismo rekli, mi samo hoćemo da se u zemlji Srbiji jednostavno rodi zora i da kažemo mi smo Evropi. Ja koji sam rođen u Titovo vreme, moram da kažem da sada kada gledam ovo, mi imamo manje slobode, manje mogućnosti da jednostavno izađemo. Ovaj postupak, da vas novinare utere u isti portal, to su doktore, i da vam odrede kako da pišete, mislim da je to vreme iz vremena nekog staljiniza. Ja sam nazvao srpsko zdravstvo posljednji od Berlinski zid do Evrope. Mislim da sam tada i bio mlad kad sam rekao.